Nikola Samardžić je 3 dana ulazio u sudnicu i izlazio iz nje laganim korakom uz pomoć štapa, pošto su mu pre nekoliko godina amputirane obe noge. Jel znate, gospodine Samardžiću, srpsku narodnu poslovicu u laži su kratke noge? I treće, optužnica je apsurdna i u formalnom i u materijalnom smislu, jer se optužuju Srbija i ja kao njen predsjednik za građanski rat u Hrvatskoj i građanski rat u Bosni, a da pritom Srbija nije bila u ratu, niti je Savezna Republika Jugoslavija bila u ratu ni sa Hrvatskom, ni sa Bosnom i Hercegovinom. Mi smo jutros čuli ovdje objašnjenja kako smo mi finansirali i pomagali Srbe. Srbi pomagali Srbe. I to je zločin. A zašto nije zločin to što je, na primjer, Vatikan davao novac preko Vatikanske banke za kupovinu oružja za Hrvatsku? I onda, pošto je Srbija pomagala Srbe, ja sam zločinac, a pošto je Vatikan pomagao Hrvate da izvrše nasilnu secesiju i kupovao im oružje, Papa je Sveti Otac. Da li vi stavljate u pitanje prevod ili? I think Sudija Kwon, ja mislim da je vojnik govorio na engleskom. U ovom insertu vojnik je govorio na engleskom. A onda da čujemo tog srpskog četnika koji govori na engleskom. Meni bi bilo vrlo drago da to čujem. A bit će drago i gledalcima u Srbiji da čuju srpskog četnika koji govori na engleskom. Da ga čujemo. Shall we play the music? Hoćete li da prikažemo ponovno? Meni sad ne treba prevod da ga baš čujem na engleskom. Ili bilo koga drugoga u vezi sa Srebrenicom prije 2. marta 1996. To je ono s čime želim da nam pomognete. Ja nemam tih podataka da je neko pre marta 1996. procesuiran zbog zločina u Srebrenici. A što se tiče vaše primjedbe, da sam ja rekao da sve znam. Ne. To je sudsko veće reklo, a ja sam onda u polušaljivom tonu potvrdio. Ja nikad nisam rekao da sve znam. Niti na svetu postoji čovjek koji može sve da zna. Sve zna samo Bog, a ja mogu znati negde mnogo manje od toga. Ali više od vas, gospodine Najs. Molite da mi date neko objašnjenje. Samo trenutak da optužnicu uzmem, pošto sam ja bio pasivni posmatrač više od sat vremena. Kažete mi, to je paragraf 7, je li? Da, u hrvatskom delu na strani 3. Našao sam. Ovdje kaže: ovaj udruženi zločinački poduhvat nastao je pre 1. avgusta 1991. i trajao najmanje do juna 1992. Znači, negde pre 1. avgusta 1991. E sad, pogledajte tačka 22. Kaže: Vojislav Šešelj, predsjednik Srpske radikalne stranke, u daljem tekstu SRS, najmanje od februara 1991. godine, pa tokom celog vremena, znači, vi ste otprilike 6 meseci učesnik udruženog zločinačkog poduhvata pre nego što je taj udruženi zločinački poduhvat nastao. Molim vas, opišite ova svoja zlodela da bi mogli da čujemo o kakvim se zlodelima radilo. A ovo je zaista krajnje apsurdno. Da sam ja učesnik udruženog zločinačkog poduhvata koji je nastao negde pre 1. avgusta 1991. a da sam ja njegov učesnik od februara 1991. najmanje. Najmanje od februara. A moguće i kao beba da sam već postao učesnik. Takvoj logici ja zaista nemam odgovora. Gospodine Robinson, šta ja smatram ili ne, u ovom trenutku čak nije ni bitno, ali razlika između 1. avgusta i februara 1991. godine je očigledno vremenska diskrepanca od 6 meseci. Ja ne znam na kakav zločinački poduhvat misli gospodin Najs, da li od 1. avgusta ili od februara 1991. godine. Kako da pitam gospodina Šešelja u vezi s tim? Meni je to jasno, gospodine Milošević. Od 1. februara 1991. ja sam sam bio učesnik udruženog zločinačkog poduhvata, sam sa sobom sam se udružio,
a posle 6 meseci ste mi se i vi ostali priključili. Ja sam to odmah shvatio. A, dobro, gospodine Šešelj, vi ste tu pomogli gospodinu Najišu veoma mnogo, meni je vrlo drago da vi tako dobro sarađujete sa gospodinom Najišom. Ja ću da nastavim s ovim pitanjima.